Kada god nećete da prihvatite nečiju ucenu, vi ste faktor destabilizacije. Kada god ste spremni da štitite interese svoga naroda, vi ste im problem. Ja sam im postao najvećim problem na kugli zemaljskoj, samo zato što ne dozvoljavam da Srbiju gaze i ne dozvoljavam da Srbe gaze. Da šta god mi radili, kako god mi radili, osim ako ne ponavljamo njihove bljuvoti na sopstvenom rodu, uvek ćemo biti loši, destabilizujući faktor i ne znam nija šta sve. A da odustanemo od toga i da smo Srbi, da se odreknemo svog imena i prezimena, da se odreknemo Republike Srpske, da se odreknemo Kosova i Metohije, da se odreknemo na kraju krajeva Srbije, naše nezavisnosti, suverenosti, tri Nobelove nagrade bih do sad dobio. Postao bih i lep i pametan. Sve bih mogao da budem. Samo da smo to hteli da uradimo. E, pošto to nećemo da uradimo, onda ste naravno najgori na svetu. Tako da ja primam, mnogo mi je lepše to da budem najgori na svetu, nego da učinim nešto protiv svoje Srbije.